12 godina. I vi znate da sam u pravu da jeste. I to priznaju svi u Nemačkoj. I oni koji podržavaju i oni koji ne podržavaju Srbiju. Pa šta će sad zbog dve nedelje? Zbog toga što mi želimo da ubrzamo implementaciju, zbog toga što želimo da uradimo ono što je najbolje za naš narod, šta treba da radimo? Da uzmemo motku da bijemo svoj narod. Nećemo u tome da učestvujemo. Nećemo u tome da učestvujemo. Ako neko drugi misli da je to moguće, pa neka taj neko drugi to radi. Mi to nećemo da radimo. Dakle, ako traži neko razlog da nam ne da datum, pa će da kažu to je zbog ne znam čega, pa to uvek možete da nađete. Ali ja mislim da ćete teško da objasnite ljudima koji razmišljaju o budućnosti u Srbiji i koji vide Srbiju u Evropskoj uniji. Ne znam kako ćete tim ljudima da objasnite da Srbija nije zaslužila datum. Ja molim da mi kažu ti geniji od političara kako će to nekom u Srbiji da objasni. Ja to ne bih mogao da razumem. Sljedeće pitanje. Milan Pavićević, televizija B92. Da li će vlada ostaviti na funkciji zamenika direktora Kancelarije za Kosovo, s obzirom da je i on jedan od lidera Srba sa Kosova koji se direktno protivi sprovođenju Briselskog sporazuma? Nisam vas razumeo za o kome ste govorili. Da li će vlada ostaviti na funkciji Krstimira Pantića, zamenika direktora Kancelarije za Kosovo, s obzirom da je i on jedan od lidera Srba sa Kosova koji se protivi sprovođenju sporazuma? Milane, ima samo jedan problem. Vi biste tu bili u pravu. Ali ima jedan problem. Pa svi oni dole koji rade, svi su na budžetu Srbije. Pa svi. Nema ni jedan da nije na budžetu Srbije. Svaki predsednik opštine je na budžetu Srbije. Svaki direktor doma zdravlja je na budžetu Srbije. Svi ti lideri su na budžetu Srbije. Pa da smenimo ceo narod. Ja mislim da je mnogo bolje da se postigne dogovor. Da se sa ljudima razgovara. A svi su na budžetu Srbije. Ukupno to iznosi oko 350 miliona evra. Nije to pitanje za jednog. Jedan je Krstimir Pantić. Svaki je. Nema ni jednog koji nije na budžetu Srbije. Pa šta sada radimo? Da zato što mi plaćamo da kažemo hajde sklonite se ljudi. Bilo bi logike da je to odnos poslodavac i radnik. Nije, to je naš narod. Nije privatna država. To jeste naš politički problem. Naša politička muka s kojom se suočavamo. Da li je to sasvim fair? S nečije strane. E, to je drugo pitanje. Kolega, ste vi na redu, izvolite. Milan Babović, Novosti. Samo da preciziramo, ako utorak odbiju primjenu sporazuma, znači u roku od 15 dana biće raspisan referendum? Ne. Nego? Oni su svakako odbili primjenu sporazuma. Dobro. Dakle, suština je utorak, referendum će biti ako budu spremni da prihvate rezultate referenduma. Ako budu spremni da prihvate rezultate referenduma i da posle toga ujedinjeni i jedinstveni radimo. Ili ćemo mi da izgubimo, ili ćemo zajednički. S jedne strane mi gubimo, s druge strane mi idemo dalje, napredujemo zajednički u budućnost i tu idemo ujedinjeni. To je jedini uslov koji mi pred njih postavljamo. Postavit ćemo i pitanje koje je za njih lakše, šta god hoćete, jer sam ja uveren da većina građana Srbije želi pristojnu, normalnu Srbiju i želi budućnost za Srbiju i za svoju decu. Potpuno sam uveren u to. Možda grešimo. Vidjet ćemo. Koleginice, izvolite. Oprostite, Jelena Obućina, RTS. Znači, samo još jedno malo preciziranje na ovo. Čini mi se da je Slaviša Ristić danas u prvom reagovanju rekao da su oni spremni da prihvate rezultate referenduma. Ili vi čekate da se konsultuju pa da dođu sa zvaničnom potvrdom? Tako je. Hvala. Ali to ne da prihvate rezultate, prihvatit će svakako, nego da zajedno sa nama učestvuju posle toga u implementaciji. Nemojte, molim vas, nismo razgovarali. Ali smo spremni da se dogovorimo za nešto što je potpuno fair, čak i nešto što bi išlo na našu štetu. Da li ima još pitanja? Izvolite. Hoćete da vam kažem zašto je to tako? Zato što ne vidim nikakvu realnu alternativu
pristojnoj, normalnoj i Srbiji budućnosti. I uveren sam da to ne možete da pobedite kod građana Srbije. Uveren sam da je to apsolutno nemoguće. Ali znate, mnogo bi bolje bilo da nemamo sve to, mnogo bi bolje bilo da neki ljudi razumeju da je vlada Srbije uradila sve što je mogla, ali ako je to cena, nema problema, 14 dana, 14 dana, 15 dana, koliko je to već, i završit ćemo tu priču jednom za uvek. Izvolite, koleginice. Gospodine Vučić, ovo, najavu vašeg odlaska na Kosovo, ste rekli kada ste spremili? U narednih 10 dana. Žaklina, izvolite. Žaklina Tatalović, prvo televizija. Da li sve ovo znači da vi više ne pregovarate sa Srbima, sa Kosovo, čekate samo njihovu odluku i zašto na Kosovo niste išli pre svih ovih pregovora nego sad posle? Kada vam kažem, išao je Aleksandar Vulin svaki dan, sve vreme je bio na Kosovo i Metohiji, sve vreme smo znali taj stav. Mi ćemo da nastavimo da razgovaramo i utorak ćemo da nastavimo da razgovaramo. Nisam razumeo šta nam zamerate. Znali smo njihov stav i tad, znamo ga i danas. I izvinite što smo se usudili da razmišljamo o tome i o njima, ali da razmišljamo i o celoj Srbiji. I da razmišljamo o budućnosti. Zbog toga ne mislim nikome da se izvinjavam. Inače, odmah da vam kažem, ma kako rizično bilo ili šta bilo, to je naš narod, to je naša zemlja i mi ćemo ići da našem narodu objašnjavamo šta mislimo da je najbolje. A neka svako kaže šta god hoće. I neka svako uradi šta god hoće. Neću da dozvolim da velike patriote budu oni koji ništa drugo ne znaju, već da vas nazivaju pogrdnim imenima, da vam krvavu decu stavljaju na ne znam šta i tako dalje. Ti nisu veći patriote, a nisu ni hrabriji, verujte mi. Pošto oni ovo nikada ne bi uradili što smo mi spremni da uradimo zbog našeg naroda, jer bi jedva čekali da kažu, eto, ponizili smo vas, porazili smo vas jednoglasno u vladi, u Skupštini imamo 10:1, kao što ćemo mi sutra imati 9:1, ili ne znam već kakav odnos i kako to izgleda, ali svakako ogromna razlika. Kao što vidite, mi za razliku od drugih smo spremni da čujemo glas našeg naroda i glas ljudi i da pokažemo i dokažemo da to nije bila naša samovoljna politička odluka, već da je to odluka koja je zaista u interesu našeg naroda i da to ljudi u Srbiji razumeju. Ako to ljudi u Srbiji ne razumeju, izvinite, pa šta ću ovde? Šta da radim onda više ovde? Šta da radi bilo ko onda više ovde? Neka dođe neko drugi ko će voditi politiku, ko će kaže ne prihvatamo ništa, nećemo da razgovaramo ni sa kim, super nam je da čekamo u redu za vize, super nam je da radimo ovo, super nam je da nemamo investicije, sve nam je super, pa možda je to najbolje za naš narod. Ja ne mislim tako. Tačka. Izvolite, imamo vremena za još jedno pitanje. Izvolite. Sandra Mališ iz Dnevni list Kore. Danas ste razgovarali sa predstavnicima Srba sa Kosova. Šta kaže ostatak Srba u prostoru južno od Ibra? Južno od Ibra su... Ali njih je duplo više. Mislim, prosto nas, ovo jeste malo surovo, to jeste naš narod. Ali njih je 40.000 na severu Kosova. I ovo je praktično ucena, mislim, prosto ucenjuju i državu i te ljude koji su u gorem položaju, ali čini se da oni prihvataju taj ostatak Srba, kojih je oko 100. Srbi južno od Ibra većinski nesumnjivo prihvataju plan, ali moje pitanje za vas je, možete to da nazovete kako god hoćete, moje pitanje za vas je, a šta mislite da treba da radimo? Šta nam je u rukama? Šta nam je u rukama? Da im ne damo plate? Da ih bijemo? Šta da radimo? Pa nemojte, pa kako ćemo da sprovedemo sporazum bez jednog političkog lidera na severu Kosova? Njihov argument je taj, oni misle, pokušat ću da budem pošten, da kažem šta su rekli, oni misle da će to polako da vodi, vidim da je bilo i nerazumevanje oko pojedinih članova, vidim da nešto negde nije ni pročitano, ali ima mnogo pitanja na koja nije lako danas dati odgovor. I tu su oni donekle za budućnost u pravu. Ali znate, to nije sastavni deo ovog sporazuma. I onda vam neko postavlja pitanje šta će biti za 2 ili 3 godine oko ove ili one matične knjige. I vi kažete, ali to u sporazumu ne piše. Ja ću vam reći najotvorenije šta sam njima rekao. Najveći problem za nas u tom papiru ili jedini problem u tom papiru za našu stranu
jesu kosovski zakoni iz tačke 10. Mi smo u tački 9 na precizan način dobili više, značajno više nego što imamo danas. I mislim da su i oni spremni da idu u primenu onih tačaka koje nam daju više. Samo izgleda niko nije spreman da ide u primenu, posebno oni koji imaju manifestacioni oblik, pojavni oblik, pečati, dokumenta nekakva ili ne znam šta, a nije reč o državljanstvima, kao što su neki predstavljali, niti je reč o nekim drugim najvažnijim dokumentima, pa zatim postoji pogrešna predstava ili predrasuda o tome da ako nije institucija Srbije, da to nije institucija zajednice srpskih opština, nije istina. Pa ne razumeju da u tački 3, gde se ne navodi precizno, se podrazumeva da su obrazovanje i zdravstvo u delu kompetencije koji se tiču opština, a da kompletan nadzor, puni nadzor ima zajednica srpskih opština, a ne Priština. Ali znate, kad ja sam na glavnom odboru naše stranke video, čovjek je izašao i srcem, ljudski, govorio kakav problem ima sa prihvatanjem sporazuma. Onda sam ga pitao, pa gde to piše? On je dobar čovjek, pošten domaćin. Južno od Ibra živi. On je rekao, pa ne znam, meni su tako rekli. On sam rekao, evo ti sporazum svih 15 tačaka, pročitaj mi gde to piše. On je rekao, ništa, onda se ja izvinjavam, onda sam ja za. Ja samo molim ljude da to pročitaju, da ne izmišljaju da neko priznaje nezavisnost, da ne izmišljaju da je to nekakav grozni papir, ne znam kakav. Da, naravno da nije lak papir. Ali u tom papiru ima i tekako dobrih stvari za koje Srbi mogu i tekako da se uhvate, kao što smo, ni u Dejtonu nije bilo sve lepo. Podsjetiću vas, izgubili smo Grahovo, Drvar, Petrovac, Glamoč, mnoge srpske opštine. Ali, kako da vam kažem, na Dejtonu je zasnovana Republika Srpska i danas postoji, 18 godina kasnije. A ovo nije Republika Srpska, mi ne priznajemo nezavisnost Kosova, ali izvinite, imamo i tekako značajne ingerencije i na severu, ali i u drugim našim opštinama, ukupno 10 opština. Ja se uzdam u razum, ali se na kraju nadam, ako neko misli da ovaj stav koji sam izneo nije legitiman, ili da to izmišljaju Nikolić, Dačić, Vučić i svi ostali, ako je to rešenje, proverit ćemo, ali onda ćemo svi zajedno da idemo u taj posao i svi zajedno da radimo. I to je jedini mali uslov koji država ima za deo svog naroda. I ni jedan više. I mislim da manje nismo mogli da postavimo. A sve ostalo mi prihvatamo. Ovim završavamo današnju konferenciju. Hvala vam najlepše. Srećan rad.